Peharu koji je podignut 26. juna u Antverpenu prethodile su godine kontinuiranog rada i treninga. Basket 3x3 je specifičan sport, a naporne pripreme traju tokom cele godine. Dva debitanta u reprezentaciji nisu promenili ono na što smo navikli – osvajanje medalja. Taj prvi dan imali smo mali pritisak i mi, pogotovo Strahinja, pošto smo prvi put u tome. Igrali smo onako na jednu loptu oba basketa, ali posle toga se nekako sve otvorilo i bilo je lakše kasnije. I naravno, Srbija je vele sila u basketu i uvek se očekuje medalja. Mi igramo jako dobro i na klubskom nivou. Trenutno smo prvoplasirana ekipa na svetu i samim tim je i došao poziv za reprezentaciju i mnogo dobro se poznajemo. Nas trojice igramo za isti klub. Vasić se s nama odlično uklopio i mislim da se to i videlo na terenu, da smo igrali najlepši, najbolji basket i na kraju i zasluženi uzeli zlato. Mislim da jednostavno u Srbiji je počelo da bude normalno da se basketaši vraćaju sa nekim od odličja. U principu, najčešće je to bila zlatna medalja, ali svako prvenstvo koje ideš, imaš taj neki pritisak da moraš neku medalju da vratiš. I onda meni je bilo prvi put i neka generacija se promenila, druga dva igrača su ušla u reprezentaciju i postoje sigurno pritisak, ali opet kažem, mi smo stvarno verovali u sebe i znali smo da smo glavni favoriti za osvajanje tog zlata. Petostruki šampioni sveta redom su pobeđivali selekcije Novog Zelanda, Portorika, Francuske i Brazila. U četvrtfinalu pao je olimpijski šampion Letonija, u polufinalu Belgija, a onda u velikom finalu savladana je Litvanija. Za najkorisnijeg igrača prvenstva proglašen je Dejan Majstorović. Ja sam preponosan na svoje saigrače, na stručni štab, na sve ljude koji su bili tu oko nas i na način na koji smo trenirali i igrali tamo i na način na koji smo se ponašali je bio stvarno fenomenalan. Odigrali smo sjajno svetsko prvenstvo. Mislim da se niko ništa nije pitao protiv nas, da smo se mi konstantno držali stvar u svojim rukama. U nastavku sezone najbolje svetske basketaše očekuje Evropsko prvenstvo u Gracu, na kom takođe brane zlatnu medalju osvojenu prošle godine u Parizu.